U ranim jutarnjim časovima u ulici Milana Radulovića Krcuna u Leposaviću izgoreo je jedan od najposećenijih kafića Talični tom. Toku noći, evo šta se dogodilo. Zapalio se lokal, izgoreo, ali nije sam od sebe. Nego su, da kažem, zlotvori oni, kvarni ljudi, ljudi bez ikakvih moralnih mislim, nisu ni normalni ljudi koji su to uradili, a uradili su, našli smo ovdje 2 molotovljeva koktela, zapravo 2 flaše sa benzinom, jedna izgorela, druga nije. Srećom, ventilacija je bila jaka, odnela to, iznela odavde tu toplotu i temperaturu. Nije izgorelo sve i nije komšiluk izgoreo. Ne znam kom smeta, šta smeta, ovdje se skupilo puno omladine, bez ikakvih problema godinama, 10 godina zadnjih. Ne znam stvarno kakav razlog postoji za ovako nešto, a mislim da mi sami sebi smo dovoljni za bilo kakvo zlo, niko nam ne treba. Jutro smo dobili informaciju oko 7 sati da je u kafiću Talični tom požar podmetnut. Izlaskom na terena tamo izvršili smo uviđaj. Početnom istragom utvrdili smo da su vrata ulazna nasilnim putem obijena i da su unutra po našim, znači, tim početnim istražnim informacijama 2 plastične flaše pune benzina. Pretpostavljamo da su benzinom je posuto po kafiću i da je na taj način podmetnut požar. Mi još uvek nemamo više informacije u vezi tog slučaja. Moji ljudi su trenutno na terenu. Imamo neko sumnjičena lica, trenutno proveravamo, znači, njihovo kretanje i više detalja i više rezultata bit ćete informisani.